Fokus i ove godine, kao i svaki, jeste pre svega kvalitet i bezbednost i manifestacije samog proizvoda. S tim u vezi završeno je uzorkovanje u Niškom specijalističkom institutu. Svi uzorci su prošli kontrolu. To me je posebno drago jer stvarno uložimo dosta napora i truda da je to kvalitet samog proizvoda i bezbednost bude u fokusu, odnosno bude u prvom planu. Takođe prolaze i još dve interne komisije od strane Udruženja proizvodjača pirotske peglane kobasice. Svi proizvodi koji će se naći u hali za degustaciju će biti vidno obeleženi markicama sa QR kodom kao i prošle godine. To je novina koju smo uveli prošle godine. I ona poslednja, treća kontrola jeste ocena kvaliteta od strane žirija na čelu sa gospodinom profesorom Branislavom Zlatkovićem, kada ćemo doneti odluku o pobedniku ovogodišnjeg sajma, prvo, drugo i treće mesto.